Stefan Golubović iz Beograda, ima 32 godine. Volim te, prva pesma Leo Martin. Ovde su, ne znam, prijatelji, familije, rođaci, šta ste već, drugari? Prijatelji, familija. Familija, sve. Zdravo, devojčice. Držite palčeve za Stefana, ajmo jako. Može, jel? Tako je. Koraci tvoji, nemi i daleki, već su negde davno našli mi. Tvoje ruke bile su nežne, tvoje oči govorile su sve. O, volim te, dušo moja. O, ma malo ja i trilera, malo. Kao život svoj. O, volim te, kao ptica krila. Volim te, volim, volim te. Ali znam da nikad više nećeš doći. Kasniš, dečko. U moju sobu dok mirno spava grad. U meni tada potajno i silno goreće ljubav i bit ću opet mlad. Da li negde sama bolu duši skrivaš ili svoju tugu u sebi nosiš sad? Ili možda srećna novi život činiš, ali još uvek volim te. Šta smo to radili sada? Zviždali smo izgleda. Dobro, evo za sada najviše su radosni ovde u backstage-u. Evo, vraćamo se na 80. godine prošlog veka, Plavi orkestar, ako su to bile samo laži ili ako su to samo bile laži, zavisi od inverzije. Skače Đorđe David Poleć, igra kao Nemci u diskoteci, pi pi kva kva. Ajmo da vidimo druga pesma. Život ide dalje, život brzo prolazi, al osjećam da to više nisi ti, a ni ja. Možda bi i mogli pokušati ponovo, a bojim se da ovaj je put gotovo. Jer samo ti mi ubrzavaš disanje, jer se ja još uvijek palim na tebe. Su to samo bile laži, lažimo se, bar još malo. Ako su to samo bile varke, varajmo se. Lažimo se, bar još malo. Ako su to samo bile varke, varajmo se. Bekuta, Đorđe David. Da vidimo šta je. Dobro, hvala. Da, dopalo ti se, ti bi još malo ovde, ali kraj je. I za tebe dva potencijalno da. Dobrodošao. Bolje vas našao. Stefan Golubović iz Beograda. Koliko je godina, Stefane? 32. Da. Dobrodošao. Stefan, ti se prvi put takmičiš? Prvi put se takmičim, jednom sam se prijavljivao, ali nisam, nešto se desilo, pa na završenoj audiciji nisam. Dobro, dajte mi backstage, tamo je pun backstage. Da, evo je ekskurzija je ovde kod nas. Imamo najmlađe, najlepše, imamo takmičare Zvezde Granda, imamo familiju, zavisi ko vam šta treba, mislim. Pa... Vidite ovo malo ispred, vidite ovo malo. I evo vidi njuka sa slatka plomba. Da. Zašto se mi ovde družili, mi smo igrali ovde. Evo Tamara Dragić, naša
ovaj, divna takmičarka pre nekoliko godina. Otkud ti, Tamara, u podršci? Stefan je moj najbolji prijatelj, tako da, eto, to da ja ovde večeras da ga podržim. Aha, aha. Eto, da. Dobro, lepo. A devojčice su? Devojčice su devojčice. E, kako? Andreja. Andreja. On ima 10 godina i... Vanja, 7 godina. Vanja, 7, pa da. Super, eto, dobro. Odlično, dobro. George, da ili ne? Joj. Allah za jebah. Uf. Vidi, sine, izgledaš kao bačva. Pevaš ko da si proguto pelikana. Ali ja bi te pevački strašno maltretirao. Pod jednim uslovom, 10 kila do 9. januara, ako ne skineš, uopšte me ne interesuješ u životu. Ako hoćeš, evo hoću i ja. Ali drugi krug ti je, onda u tom slučaju, veruj mi, maksimum. Džaba smo krećili. Đole! Surovo iskreno. Mogu bi da uzmeš i Darka Lazića? Ja ću kod tebe na ove grzove. Ali Darko nema, za razliku Darko nema pelikana. Od njega, za razliku od njega, Darko peva pa sašiva. E, to je jedna jako bitna razlika. Ali zamisli da još peva i da smrša, to bi stvarno bilo... Pa gde bi je bio kraj onda? Pa Hollywood, Darko. Evo sad kreće. Od danas kreće. Evo, dogovorili smo se sve. Dobar vetar. Zajedno ćemo jedina djeca. I on je obećao, do 9. januara skinuće 10 kila 2022. Mislim, 9. januara. To je to, da. Ne, to je u redu, ja pričam za 2020. Gledaj me vamo. Znači, ako te Jana bude startovala, pa se za mene budeš 15. odlučio, kod Ane maltretirat ću kod te kao Nemci. Kod mene 15. Ajde, sada vidim. Dobro, a šta sada ako ne skine? Šta ćemo da radimo? Pa i čao. Nema ga, čao. Izbacit će, ispada. Da, ako ne skine, šta se dešava u drugom krugu, ponovi pravila drugog kruga, pa će sam shvatiti šta će mu se desiti. Ne, nije samo skidanje kilograma estetska stvar. Stvar je kulture, pristojnosti. A i tvoje volje i rešenosti da u ovom poslu... Zdravlja. Biraj sad. Zdravlja pod 15. Ali pojenta je da ti pokažeš sumanutu volju i dobru volju, a to tvoj mentoru znači da si ti spreman za show biznis, da se boriš i da se odričeš, znaš. Jer ako ti je nešto jače od tebe, na primer hrana, kako ćeš ti da trpiš pritisak show biznisa? Pa nikako. Otići ćeš u problem raznih poroka gde je hrana najmanji problem. Ajde, dokaži to. Naravno. Izvoli, biraš. Koga? Biram 15 kg. 15 kg. Izvršit će 20 kg. Ajde neko. Ne bi mi bio prvi put, tako da. Molimo naše scenske radnike tamo nazad, neka iznesu vagu, neka ga mere. Da ga premere. Da zabeležimo da imamo koliko ima. Neće biti potrebe, će se videti. A, bo razvrlo sviša smo sviša. Tako je, bravo, ajde jedva čekam. Ajde, zdravo. Pa tu odlučnost smo čekali i to smo ovde priželjkivali i dobili. Prema tome, sve ide kako treba. Nastavljamo sa sledećim kandidatom.